Dobar dan i dobrodošli. Još jedan petak među nama. Naš gost u prvom delu emisije biće reditelj Stevan Filipović. Ja sam Marko Novičić, a ovo su priče dana po našem izboru. Novo odlaganje konstitutivne sednice Skupštine Beograda. Izbori ili formiranje vlasti, odluka do nedelje. Mi ćemo svakako do te nedelje zauzeti naš konačan stav i obavestiti javnost šta smo odlučili, jer situacija je očigledno daleko komplikovanija nego što je to delovalo na početku. Da li će se tokom vikenda javiti 6 ili 7 cifara i dati legitimitet, to je druga stvar u njihovom koordinatnom i vrednostnom sistemu. Opozicija upozorava da se beogradski scenario sa fantomskim glasačima sprema i za redovne lokalne izbore po Srbiji. Prva je što postoji veliki broj adresa sa brojem 0. Primera radi Trg kralja Aleksandra 0, broj 10 birača. Predsednik vojnog sindikata Novica Antić ponovo uhapšen i određen mu je pritvor. Uhapšen zato što je višeg suda u Novom Sadu, posebno odeljenje za suzbijanje korupcije, očigledno preinačilo odluku koju je doneo prethodno sudija za prethodni postupak. Najznačajnije kulturne institucije Srbije na ivici egzistencije zbog nebrige države. Ne možete više u pozorištima naći ljude koji znaju da vežu leptir mašnu, koji znaju da isprate glumca, da ga dočekaju pre svuku u 30 sekundi, koji znaju da naprave kostim, koji znaju da oni pobegoše i odoše. Koliko je akcija predaje nelegalnog oružja posle majskih tragedija smanjila broj ubistava u Srbiji? Ne ubijaju ni pištolji, ni noževi, nego ubijaju glave u koje se svaki dan ugurava nasilje. Hiljade ljudi na sahrani ruskog opozicionara Alekseja Navalnog uz veliko prisustvo policije. Ne možete da ne dođete. Hajde svima da pokažemo da će ga mnogi pamtiti, da je nemoguće ućutati nas. Dobar dan, poštovani gledalci. Ovo je prva epizoda podcasta Neosvetljeni ćošak, u kojoj ćemo govoriti o jednoj velikoj temi, jednoj velikoj nepoznanici, kao što je autizam. O motivima da pokrene prvi domaći podcast o autizmu, za Među nama govori glumac Bojan Krivokapić. Konstitutivna sednica Skupštine Beograda nije održana ni iz drugog pokušaja, jer se na sednici nisu pojavili odbornici iz koalicija okupljenih oko Srpske napredne stranke i Socijalističke partije Srbije. Da li će biti formirana nova vladajuća većina na samoj granici zakonskog roka, saznaćemo u nedelju za kada je zakazana treća sednica Skupštine grada. Ipak moguće je da već sutra predsednik Srbije saopšti hoće li biti novih izbora ili nove vlasti u Beogradu. Gospodin Fila će zakazati Skupštinu grada 3. marta, to je nedelja. U nedelju do 12 časa uveče ističe taj rok. Mi ćemo svakako do te nedelje zauzeti naš konačan stav i obavestiti javnost šta smo odlučili, jer situacija je očigledno daleko komplikovanija nego što je to delovala na početku. Mi ne smemo da dozvolimo urušavanje države, urušavanje ustavno-pravnog poretka, ne smemo dozvoliti rušenje ulicama, jer ukoliko budemo to tek tako dozvolili i prihvatili ovaj njihov standard, da nakon svakih izbora, kogod bude bio nezadovoljan, će ići na ulicu, tući će se i obračunavati na taj način, mi onda ulazimo u jedno anarhističko društvo i onda nam nema spasa. I mi to svakako nećemo dozvoliti. Treba da izađu i pošteno kažu da su izbore izgubili i da nemaju većinu. Da li će se tokom vikenda javiti 6 ili 7 cifara i dati legitimitet, to je druga stvar u njihovom koordinatnom i vrednostnom sistemu. Ali jasno, i to smo danas videli, da oni u institucije sistema ne smeju da uđu i da se odluke donose na nekom drugom mestu, što samo potvrđuje u kakvom je stanju ova zemlja i demokratija u ovoj zemlji. Nas čekaju novi izbori u Beogradu, ali pre novih izbora u Beogradu čeka nas otvaranje i rešavanje svih onih nepravilnosti koje su uočene. Čeka nas uvažavanje onih preporuka koje smo dobili od međunarodnih organizacija i čeka nas jedan dogovor oko toga kada će ti izbori u Beogradu biti i da li će i oni biti spojeni sa lokalnim izborima koji nam svakako slede. Što se opozicije tiče, mi smo pokazali dostojanstveno
da se borimo za poštovanje volje građana. Vi ste naviknuti da ove političari koji svaki čas menjaju izjave, prodaju se i tako, pa vam ovo sve ne odrešava. Znači, nema dogovora ni do trećeg? Da, sad je do trećeg. Do trećeg u ponoć. Nema. Mislim, ako do sad nije bilo... Ne radi se o tome da mi... se nagađamo, pa nam se ne sviđaju cifre i ne znam šta ponuđeno, pa onda povećamo sebi cenu, nego nećemo principijalno učestvovati. Ništa naručiti. Predsednik Aleksandar Vučić nastavio je konsultacije o novom mandataru za sastav vlade razgovorom sa predstavnicima izborne liste Mi glas iz naroda. Na sastanku u zgradi predsedništva učestvovali su saradnici Branimira Nestorovića. Mi smo ispoštovali formalno poziv predsjednika države, znači mi smo dali na znanje ono što smo govorili sve vreme, mi smo opozicija vlasti na državi, znači mi smo se odazvali formalno na konsultacije i izvestili smo predsjednika da nemamo većinu, niti ćemo da predlažemo mandatara, da ćemo svakako da budemo na pozicijama na kojima smo bili pre izbora. Mi smo za resuverenizaciju Srbije. Mi smo sve ono što smatramo da je u skladu sa onim što mi zastupamo, mi ćemo to da podržimo, ali naravno ostajemo opozicija. I dok se za Beograd čeka odluka da li će biti ponovljenih izbora, u drugim gradovima kreću pripreme za redovne lokalne izbore. Opozicija tvrdi da se pripremaju izborne prevare po beogradskom receptu. Jedinstveni birački spisak. Kod nas izgleda baš jedinstven. I to po mnogo čemu. Adrese sa nulom i nagle promene broja glasača samo su neke od naznaka manipulacije, smatraju oni koji su spisak analizirali do detalja. Scenario Beogradske arene i fantomskih birača mogao bi da se ponovi i u drugim gradovima koji se za lokalne izbore tek spremaju. Na to je najpre upozorila Jelena Milošević, narodna poslanica iz Niša. Postoji veliki broj adresa sa brojem nula. Primera radi Trg kralja Aleksandra nula, broj 10 birača. Druga nepravilnost na koju smo naišli jeste da broj birača ne odgovara, odnosno nesrazmerno je veći u odnosu na površinu objekta. Pa smo tako u naseljima Crvena zvezda i Stočni trg nailazili na porodične kuće koje imaju dva sprata, ali oko 340 prijavljenih ljudi, uglavnom na opštini Medijana, gde su uglavnom soliteri. To je da u identičnim ulazima, koji su iste spratnosti i iste strukture, postoji drastična razlika u broju birača. I dok se Nišlije pitaju kako ljudi koji se vode na broju nula, a za koji katastar na Twitteru tvrdi da ne postoji, plaćaju komunalije, Valjevce muče druge izborne muke. 22. novembra 474 osobe više je bilo upisanih u biračkom spisku nego li na dan parlamentarnih izbora na teritoriji grada Valjeva, kada je bilo, dakle, 474 upisanih manje. To se ne dešava u našem gradu, da tolika bude razlika u manje od mesec dana. Podsećam još jednom, u našoj blizini ne samo Beograd, Loznica, Šabac i Požega su imali u isto vreme lokalne izbore i mi s pravom sumnjamo da su naši građani odlazili na to turističko glasanje. A po svemu sudeći, sa takvog glasanja se, kao što to obično i biva posle turističkih obilazaka, vratili kući. Mi smo 17. januara opet dobili informaciju da je sada naglo uvećan broj upisanih u birački spisak u Valjevu za 299 ljudi. A kakva je situacija malo severnije? Šta kažu Novosađani? Takođe, ogroman je broj studenata, pogotovo je to u Novom Sadu izraženo, jer ogroman broj studenata dolazi iz Republike Srpske, iz Crne Gore, Novi Sad je po tome specifičan, i ukupni udeo studenata u populaciji grada je veliki. I onda oni svi dobijaju mogućnost da glasaju na lokalnim izborima. Lokalni izbori u Novom Sadu su po pravilu zanimljivi, jer naprednjaci ovde nemaju toliku podršku, ali uvek namaknu na ovaj način. Zaključak svih sagovornika koji su se bavili analizom biračkog spiska iz različitih krajeva isti. Manipulacije više nego očigledne, a birački spisak pretvoren u kupus. Marija Čanković, Televizija Nova.
Predsednik Vojnog sindikata Srbije Novica Antić i njegov saradnik Predrag Jeftić ponovo su iza rešetaka. Oni su nešto pre 36 sati bili pušteni da se brane sa slobode u istrazi zbog sumnju finansijske zloupotrebe. Antiću i Jeftiću je određen pritvor do 30 dana. Uhapšen zato što je Višeg suda u Novom Sadu, posebno odeljenje za suzbijanje korupcije, očigledno preinačilo odluku koju je doneo prethodno sudija za prethodni postupak i koji je odbio predlog tužilaštva za pritvaranje ovih lica. Očigledno je došlo do preinačenja. Mi detalje ne znamo. Ono što javnost mora da zna, to je da su privedeni Jeftić, generalni sekretar, i Novica Andić, predsednik Vojnog sindikata. Novica je priveden na putu, dok je vozio automobil na putu Kragujevac-Beograd. Na rubu smo egzistencije progovorili su članovi drame Srpskog narodnog pozorišta. I to nakon pobune, da prebrojimo, Beogradske filharmonije, Orkestra Srpskog narodnog pozorišta i ansambla drame, baleta i hora opere Narodnog pozorišta u Beogradu, ali i Asocijacije Nezavisna kulturna scena Srbije. Pa veliki naklon i zahvalnost publici, kako to uvek biva na daskama koje živo znače. Novo vreme donelo je novine u repertoaru pod možda čak i pesničkim naslovom, šapatom i krijcima. Za one koji nemaju priliku za honorarne poslove ili ih ne žele, već i dalje posvećeno stvaraju u pozorištu, realnost je rub egzistencije. Isti naslov, samo podebljan, vapajem tehničkog sektora. Niske plate, nedostatak podrške i činjenica o konstantnom manjkom zaposlenih i gašenjem radnih mesta. Publika je aplauzom sve to nagradila. Znači da je publici jasno da je situacija u kulturi, posebno u umetnosti, nezadovoljavajuća i da je potrebna i takva jedna podrška. Da ljudi koji rade u kulturi, a nije veliki broj, da zaista dobiju adekvatnu nadoknadu i materijalne prirode. Da li vam je normalno da se s jednim krompirom hrani 1000 ljudi, odzvanjalo je nedavno Filharmonijom, ali i mnogim drugim institucijama kulture i umetnosti naše zemlje. Kada li je strah stigao u operu? Mi umetnici imamo neku tu intuitivnu, naslutimo probleme koje muče ne samo nas, naravno, nego društvo uopšte. I baš tako, Atelje 212, večerašnja premijera komada Strah u operi. O jednoj pobuni unutar pozorišta gde se ljudi iz tehnike pobune, a direktorka kaže koliko god da su im plate, prevelike su. Kaže, evo i hor se pobunio. On bukvalno koincidira sa onim što se dešava. Kada smo kod onoga što se dešava, koliki su novčanici u Srpskom narodnom pozorištu u Novom Sadu? Polovina zaposlenih, znači više od 200 ljudi, imaju minimalac. Čak mnogi po koeficijentima ispod minimalca, pa onda mi nadoknađujemo. Mi ćemo nastojati da dođemo do svih ljudi koji su odgovorni i koji mogu da nam daju pravi odgovor da li ti naši zahtevi su ne samo realni, nego da li su mogući i kad će biti mogući. Kod Šekspira kaže, stigli su glumci sire, ovaj kaže postupite prema njima po zaslugama, Hamlet kaže nemojte po zaslugama, postupite bolje nego što zaslužuju. Društvo koje postupa prema umetnicima svojim bolje nego što zaslužuju ima neku nadu, ima šansu da preživi i uspe. Društvo koje zanemaruje ili žmuri pred problemima umetnika osuđeno je na propast, podlači Stanić. Pogledajte javna obraćanja bilo kog zvaničnika na vlasti. Koliko puta uopšte pomenu kulturu, osim u nekom negativnom kontekstu, kad im se zbog nečeg zameri, onda ga pominju, onda po njemu drvlje i kamenje. Irena Štikovac, Televizija Nova. Ovu i druge teme komentarišemo sa rediteljem Stevanom Filipovićem. Stevane, zdravo i dobrodošao. Evo, sad smo delimično ispratili ovu priču, odnosno ispratili smo jedan delić onoga što se dešava ovih dana u smislu te svojevrsne kulturne pobune, odnosno neke vrste vapaja kulturnih radnika zbog loših uslova rada, zbog malih plata. Vidimo sada članove, videli smo ranije i članove Beogradske filharmonije Srpskog narodnog pozorišta. Kako ti sve to izgleda i je li dotle dogorelo da se ovoliko njih oglašava poslednjih dana? To je samo, nažalost, jedna krajnja konsekvenca priče koja počinje sa vrhom.
odnosno počinje sa tim ko je na vlasti i šta se daju to smenjivo ili nije smenjivo, da li je smenjivo na izborima ili nije smenjivo na izborima. E sad postoji drugi aspekt tu, to su mediji. Evo, ja sam sad došao iz puta u Veliku Britaniju gde je film gostovao na Goldsmiths i Oxford univerzitetima. Koliko procenat ove naše priče će da bude o tome, a koliko će da bude o drugim temama? Znači, i ajde da kažem uslovno rečeno, normalni mediji, oni i dalje daju prioritet nekim drugim temama i kultura onda ostavlja da bude nekako za kraj. Jeste za kraj, ali ćemo ostavit ćemo četvrtinu razgovor za kraj. Sve okej, ali to je tretman zapravo kulture u ovom društvu. I onda naravno da dođe do toga. Tako da bilo je to u raznim garniturama političkim, da to, ajde sad, Ministarstvo kulture, pa to kome ostane otprilike, to je nešto potpuno nebitno, ili može, ali kao plen. Ali šta uradite da se to promeni? Mi smo videli radnu grupu koju će da formira vlada Srbije nakon sastanka članova Filharmonije sa premijerkom Anom Brnabić. Nakon toga nismo čuli ni jednu vest. Jel nekako, jel postoji ikakav razlog za optimizam da se u sferi kulture može u tom smislu i šta promeniti? Ali jako je teško i cinično govoriti o tome da postoji neka stvarna želja za promenama u sferi kulture u državi u kojoj vrh vlasti kreira jednu atmosferu u kojoj su i ljudi koji rade u kulturi i sama kultura zapravo neprijatelji. I onda to sve zvuči licemerno i lažno. I u suštini jeste licemerno i lažno, zato što kao njihovi glavni projekti, znamo šta su njihovi glavni projekti, su upravo uništavanje kulture. Sad, da li će biti radna grupa, da li će biti održani sastanci, da li će biti nekih praznih obećanja ili u krajnjoj liniji da li će neko stvarno i dobiti neke veće plate i bolje uslove, to me ne zanima. Zanima me ova makro slika. Gde smo mi na toj mapi i da li uopšte u ovom društvu, pošto ajde, očigledno vrhu vlasti nije, ali da li građanima ove države kultura bitna? I onda stalno se podsjećamo onih reči koje su anegdotalno pripisane Čerčilu, ne znam da li su stvarno ih rekao ili nije, ali nije ni bitno. Kaže, kad su hteli da ukinu budžet Ministarstva kulture, onda je rekao, pa dobro, zašto se onda borimo u Drugom svjetskom ratu? Tako da, kažem, nije bitno da li stvarno to rekao, bitno da je to suštinski tačno zapravo. Mislim da ovde ta svest ne postoji. Ako ne postoji kod političara, ok, svejedno se borimo nekako da ih sklonimo. A ako ne postoji kod građana, onda smo u mnogo većem problemu. S obzirom da si stigao tek iz Britanije, na to ćemo se još vratiti, ali ne znam koliko si uspio da ispratiš priču u vezi sa hapšenjem predsjednika Vojnog sindikata Srbije Novice Antića i njegovih saradnika, sada po drugi put uz određivanje pritvora do 30 dana. Šta se time svima poručuje? Dobro, ja ne znam konkretno tu priču, ali to je sve posljedica opet života u nečemu gde nema nepravne države, nego nema države. I onda zapravo u stvari sad bombardovanje tim vestima, mi smo toliko desenzitizovani da nema šta sad, evo ja da dođem ovde i šta god da mi kažete, ne bih imao neko iznenađenje veliko ili reakciju. Do te mere smo skuvana žaba. Ona iz Đinđićeve metafore. A je li te iznenadila ili u tom smislu potresla, šokirala kako god ova vest da je policija upala u stan dvoje pripadnika LGBT zajednice, da su ih maltretirali, kako kažu, tokom čitave noći? Videli smo sinoć potresnu ispovest na N1 u Newsnightu majke jednog od mladića, koja potom kaže da su ih čak i policajci, kada su im uručivali ispred zgrade, uručili su im poziv povodom pritužbe, a komentar jednog od njih, kako navodi majka, bio je samo ti potpiši da policija ne bi imala ponovni slučaj brutalnosti. Kako si vidio čitavu ovu priču? Moram da priznam da me izrazito potreso skoro svaki aspekt te priče. To sam pročito dok sam bio u Britaniji. Onda gledate jedno društvo gde to pitanje praktično ne postoji. Dakle, gde je ta populacija manje više integrisana u društvo i nikoga ne zanima previše da li ste gej, da li ste straight. I onda dobijete taj udarac u pleksus da kao stvarno u nekoj kartelu, nekoj koji drži kartel, drži državu u Latinskoj Americi, što mi u stvari na kraju i jesmo. Imamo situaciju da po tim navodima pijani policajci dolaze i maltretiraju na potpuno monstruozan sadistički način nekog mladića i devojku. Dakle, jedna stvar je ako neko napravio neki prekršaj da se uhapsi, sad da ne ulazimo opet u neko ono moje interpretacije, šta se, nemam informacije šta se desilo. Ako se desilo, zna se kako ide procedura. Ovo nema veze sa tim.
Ovo je zloupotreba položaja i ovo mi liči na najgore nekakve situacije iz nekog mračnog doba Staljinove Rusije ili takvih sličnih totalitarnih režima. Dakle, gde je čista brutalnost nekakva i može da prođe, vidjet ćemo kako će da prođe, ali može da se desi uopšte. Znači, nije čak pitanje da li će proći nekažnjeno, nego je pitanje da li uopšte to može da se desi i zašto bi neko to radio? Zašto bi se neko iživljavao nad nekim klinicima koji je sad i devojkom koji su sad praktično, ako sam dobro razumeo, invalidi, makar trenutno, koliko su traume nanesene tim zlostavljanjem i koliko je to trajalo i koliko je to intenzivno bilo. I onda kao neko ko je gej, ja ne mogu da gledam to i da budem miran sa činjenicom da živim u ovoj zemlji, ne mogu da budem miran sa činjenicom da živimo okruženi tim ljudima, da ti policajci kao treba mene nešto da zaštite, ne znam kako da me zaštite kad ih od 90-ih gledam kao nekoga sa druge strane. Okej je, ima nekih ljudi koji su okej, verovatno, koji su normalni i rade svoj posao dobro. A koliki je procenat tih ljudi u policiji? A koliki je procenat sociopata ovog tipa koji će da urade ovako nešto? Mislim da je veliki i mislim da u ovakvim režimima već. I onda ne da se ne osjećate sigurno, nego svako ko je normalan razmišlja, aha, sad ću da uzem ovaj avion nazad da se vratim, kako god znam i umem. I onda to je signal, u stvari, to je poruka koja se šalje u takvim društvima, gde se svaki to mikro nekakva razlika računa kao nešto što je neoprostivo. Oni su formatirani, ti ljudi, koliko imaju godina ti policajci? Ne znam koliko imaju godina. Ne znam, nisam. Znači, oni su formatirani u ovom društvu. Oni su isto građani i proizvod ove kulture i ovog društva. Onda se vraćamo na onu prvu priču o tome kakva kultura u kojoj rastemo i da li nas formatira zadruga ili neko pozorište. Čemu priča Tihomir Stanić. Da. I onda je to drugi aspekt toga, kao što sam rekao, deo sam te populacije, nema glasa te populacije, naše LGBT populacije, sem par nevladinih organizacija, par hrabrih pojedinaca. Nema, to je, što kaže moj partner, hrabri i pametni, samo žurke i uživanje i zezanje i sve je lepo, a nismo se autovali ni mami ni tati i onda mislimo da tako može da prođe život ako mi lično nismo ugroženi. To je to. Gde je LGBT populacija u ovome? Da se ne dele storiji sa koncerta Jelene Karleuše, nego da se dele storiji o ovakvoj vesti. E onda možemo pričati o nekakvoj zajednici. U suprotnom je to skup pojedinaca. Ne vidim nikakvu zajednicu. Kad smo pomenuli policiju, policija je bila tu kada je trebalo braniti Skupštinu grada, one noći, jedne od noći nakon izbora. Danas je ta zgrada ostala poprilično prazna za razliku od te situacije u smislu da nismo videli poslanike SNS-a i SPS-a ponovo na tom pokušaju konstitutivne sednice Gradske skupštine. Kako gledaš na ovu situaciju? Na što bi se uslovno rečeno kladio? Da ćemo ići na nove beogradske izbore ili da će možda vlast u nedelju biti formirana u glavnom gradu? Pa mislim da nisam dobar za klađenje. Mislim da je ovde upravo problem što moramo tako da razmišljamo. Da, znači to bi trebalo da bude stvar brojeva. A mislim, videli smo preporuke i komentare već sad visokih evropskih zvaničnika o tome kakva je ovo država. Evo, izašao je ovaj izveštaj Freedom House-a. Mislim da je tu jasno kvantifikovano cela ta priča o nedostatku sloboda u ovoj državi. I onda u tim takvim društvima, onda mi svodimo to u stvari na kladionicu, umjesto da bude neka stvar koja je definisana i obavlja se po pravilima, po zakonima i tako dalje. Inače, bio sam tu to veče kad su se dešavali ti protesti ispred Skupštine. Niko iz grupe protestanata sa kojima sam bio nije bacao kamenje na Skupštinu. Ali sam posle video snimak gde su oni u stvari prepoznali jednog policajca koji je bio u civilu, koji je učestvao u toj maloj grupi od možda desetak ljudi koji su izazivali i provocirali tu neku ekstremnu reakciju. A reakcija jeste bila ekstremna. Mislim, pričali ste verovatno puno puta o tome, ali to su bili i pendreci, suzavci, neko čoveku su polomili nogu, pa sam zaustavljao hitnu pomoć da mu pomognu, pa nisu hteli.
prvo da pomognu dok ih nisam na neki način naterao da se zaustave i da to urade. Tako da opet kažem, eto, to je sve neki matriks u kome učestvujemo ili možemo da ne učestvujemo, ali sve jedno smo u matriksu. Mislim, jesmo li u matriksu? Čije matriksu? Pošto evo, čini se da će opet i ovaj ishod upravo to, hoćemo li na izbore u Beogradu ili nećemo, negde zavisiti od predsjednika Vučića. Zašto uvek on ta ključna figura, zašto je uvek ta ključna tačka njegova konferencija za novinare koja je zakazana sutra? Zanimljivo, pre sednice predsjedništva SNS-a, jel očekuješ da će on sutra preseći u tom smislu i poslati nas na izbore u Beogradu ili ne? Pa, zanimljivo je, kad sam se vraćao taksijem baš sa aerodroma, rekao sam kao šta se promenilo za 7 dana, počela ta neka priča. Ja kažem, pa nadam se da je otišao Vučić. A ovaj čovjek koji me voze kaže, pa gde da je otišao? Ja kažem, pa bilo gde, samo da ga ne vidim više nikad u životu, nigde, ni na jednom mediju, ni posebno ne na funkciji u državi u kojoj živim. A kaže on, a ko bi došao umjesto njega? Pa ja kažem, ne znam, evo možda đavo da probamo sa njim ili bilo ko drugi. I tu vidite tu iluziju kod ljudi kao da mi možemo stvarno na izborima normalnim da biramo ko će doći na vlast u Srbiji. I sad kao ovaj mi se sviđa, ovi mi se malo više sviđaju, pa ne znam šta. A onda s druge strane vidite kako izgleda realnost pokušaja jednih lokalnih izbora. Ti fantomski birači, pa autobusi, pa arena i tako dalje i tako dalje. Tako da mislim da su ljudi ovde, mnogi možda žive i dalje u iluziji da oni nešto tu odlučuju, a teško da odlučuju bilo šta u nečemu što, kažem, doživljavam kao privatnu mafijašku firmu tog jednog čoveka. I koga ne mogu da vidim više ni u formi parodije. Ja ne mogu da gledam Kesića više, da ne bih gledao fragmente domaće politike. Jer nije produktivno. Sve znamo i ne vidim koherentan plan kako da se to skloni. Postoje pokušaj. Ajde da završimo ovde sa politikom i da pređemo na kulturu, kao što smo i obećali. Dakle, i kao što si pomenuo, vratio si se iz Velike Britanije. Evo, spuštam gard odmah. Odlično. Kako je prošlo? Dakle, film pored tebe je prikazan na Oksfordu i na univerzitetu Goldsmiths. Dakle, prikazan je pred studentima, prikazan je pred onako jednom vrlo specifičnom publikom. Ispričaj nam kako je bilo. Pa stvarno je bilo jako interesantno. Mislim, uvek je to pitanje kako će film koji je toliko lokalan i bavi se nekim specifičnim trenutkom u jednom ovakvom društvu koje ne verujem da postoji slično, kako će u stvari da bude prihvaćeno od strane publike koja nije odavde i koja ne razume lokalni kontekst. A u pitanju su obrazovani studenti. Dakle, nije festivalska publika koja će manje više sve da proguta, nego nekako ljudi koji se bave, ne znam, studiraju sociologiju možda ili nešto slično, istoriju na Goldsmithu, koji je inače čuven levičarski univerzitet, možda poslednji bastion, onako, mislim da je to dobro rekao Lazar Džamić, koji je moderirao tom raspravom, koji je isto profesor tamo, da je to jedan od poslednjih bastiona slobode gde se zaista osjećate odakle god da ste, šta god da ste, kogod da ste, osjećate se slobodno. Zanimljiva priča, kad smo došli na Goldsmith, ta sala koja nosi ime po profesoru Stuartu Hallu je bila okupirana od strane studenata koji su protestovali protiv rata u Izraelu i Palestini. Tako da neki od njih su valjda došli na projekciju posle. Bilo je interesantno videti tako žive studente. Ja se ne sjećam, kod nas studenti tu su, ima ih, bilo ih je, vrlo aktivno su učestvovali u ovim poslednjim demonstracijama, ali eto, to nekako se gaji ta kultura protesta. Mislim, kad sam došao prvi dan, su me dočekali u stvari u Londonu protesti na ulicama, razni. Jedan je bio vezan za rat u Ukrajini, jedan je bio vezan za ovaj sukob Izrael-Palestina. To su ogromni protesti. U centru Londona, tamo Westminster, dakle, to je nekakva demokratija sa svim svojim problemima i ludaštvima poput Brexita, koja ipak živi, ima institucije i građani shvataju da oni moraju da participiraju na taj način. Inače, vlast nema nikakvu kontrolu ako građani ne kontrolišu ono što radi. Sada se vratimo, sad sam sam otišao u politiku. Dakle, organizacije, zahvalio bi se i Univerzitetu
Univerzitetu Goldsmiths i profesorki Vani Goblo posebno i Srpskom City klubu. To je jedno sjajno udruženje naših ljudi u dijaspori. Eto, ako neko živi u Britaniji, ne zna, može da im se javi za svaku vrstu pomoći. Oni su organizovali tu konferenciju, u stvari, ajde, projekciju filma sa panel raspravom kojom je moderirao profesor Džamić. I jednim razgovorom između glumica ovom filmu, između Mine Nikolić i glumice Mirija Margolis. Ona je otkrila i kako je savladala srpski i zbog čega je bio posebno zanimljiv ovaj moment u čitoj priči. Reci nam nešto o tome. E pa, Mirija Margolis je stvarno velika zvezda u Britaniji. I ono kako u filmovima, poput serijala o Harry Potteru, ne znam, ona je nominovana i dobila u stvari BAFTA, nominovana za Oscara za Scorsese-ovo Doba nevinosti. A međutim, tako i po tim njenim javnim nastupima, recimo kod Grahama Nortona, gde je to tipična ekscentrična Britanka sa stavovima koji su urnebesni. Sad je objavila i autobiografiju koja je bestseller, tamo video sam po knjižarama. I onda Britancima to sasvim drugačije nekako deluje. Sad njima je to jako egzotično da vide Mirijam u jednoj ulozi u nekom filmu koji nije film s engleskog govornog područja. I ti pokušaji njeni u stvari su sjajni bili da tih nekoliko replika nije sad baš to toliko strašno bilo izgovori na srpskom, ali mislim da se publika najviše smejala na onu foru sa Margaret Thatcher, ajde sad da ne prepričavam. Ali to je nešto što je lokalna politika, pošto ona igra socijalistkinju koju su u stvari zaljubila u Jugoslovena i došla 60-ih da živi u Jugoslaviji, ostala ovde da živi. To je ta neka baka, protagonistinje filma. Tako da je to bilo stvarno interesantno i eto, to je taj britanski deo filma zapravo koji se jako dobro preveo. E onda smo posle toga imali projekciju na Oxfordu na Mansfield College-u i tu bih hteo da se zahvalim organizaciji koja se zove Oxford Balkan Society, koja okuplja sve studente sa ovih prostora. Naših studenta poreklom iz Srbije je zapravo jako malo. Najzaslužniji za tu projekciju je Vuk Winrow, student, jedan od tih nekoliko naših studenta na Oxfordu, koji se zaista potrudio da organizuje i samu projekciju i samu raspravu posle filma i to je bilo stvarno zanimljivo. Tu smo videli studente koji su ipak, ajde da kažem, neki su sa ovih prostora, ali većina su bili ljudi koji su iz nekih potpuno drugačijih kulturnih miljeja, privilegovanih uglavnom, koji isto tako im je trebalo vremena da ukače nit, u stvari da shvate o kakvom društvu je reč. I onda u stvari rasprava bila o tome koliko se lako gube neke slobode koje možda neki od njih uzimaju zdravo za gotovo. Vrlo kratko, imamo par sekundi samo. Jel znaš već kada možemo, odnosno jesi li počeo da radiš na sledećem, odnosno finalnom segmentu ove priče? A mi završavamo. Pa završavamo, Boga mi, mogu ti reći da je bilo... Ne, mislim, mi završavamo. Mi završavamo postprodukciju trećeg dela. Dobro. Tako da ono što očekujem u stvari samo kad ću moći da vam kažem datum premijere i mesto premijere, kako festivalske, tako i ove lokalne u Srbiji. Tako da jedno čekamo. Mnogo ti hvala što si bio danas. Hvala na pozivu. Stevan Filipović, reditelj, bio je naš gost. Pesmom se najbolje pokriju stvari koje žuljaju. Srećom po nas, ovo je nedelja pesme, a najbolja ide u Evropu. Istu onu Evropu sa kojom se izgleda ništa ne razumemo kada pesma stane. Ovdašnji političari vrte istu ploču i ne mogu da se usaglase šta piše u stranim izveštajima, ani šta je najbolje za Beograd. Vidjet ćemo jedan dan od nedelje. Retrospektiva našeg Filipa Vidojevića. Jedan deo Srbije ništa ne čuje od pesama za Euroviziju. Onaj drugi deo koji ne sluša pesmu, sluša Oluju i tonu standardnu političku. Preciznije rečeno, njeno prodiranje do nas. Reč nedelje je ODIR. Rečenica nedelje je stigao je izveštaj ODIR-a o izborima, a pitanje nedelje je ko je tu šta video i shvatio. Ovaj izveštaj stavlja tačku na sve laži i sve besmislice o krađi izbor. Ovim izveštajem i sa naše strane kažemo da je stavljena tačka na potvrdu da su izbori u Srbiji pokradeni. Sad je verovatno sve jasnije, zar ne? Tačke su tu, vi samo odaberite koja vam se više sviđa. Ima li još neko nešto da izjavi na ovu temu? Imamo tekst konačnog izveštaja. Međutim, onda bude šta? Hladan tuš. Hladan tuš, leden tuš za sve njih tamo. Na najmanje 5 mesta ovaj izveštaj navodi termin kupovina glasova. Sad vi otvorite izveštaj, toga nema.
I šta ćemo sad? Šok, potpuni šok. Ne postoje dve istine. Može da postoji samo jedna istina. Između hladnog tuša, šokova i dve verzije istine, možda nije loša ideja zamoliti ljude iz ODIR-a da pošalju izveštaj o izveštaju, bez opcije slobodnog tumačenja. A od ostalih postizbornih tema izdvojamo da će beogradska agonija trajati do kraja. Do zakonskih granica, ali i granice izdržljivosti svih onih koji prate tu nesrećnu temu. A to znači da je propao i drugi pokušaj dolaska do nove većine, jer do sadašnja opet nije došla. Odlažem sednicu za nedelju 3. marta, s početkom u 10 sati. Ako me vidite samo 3., onda su izbori. Ako bude puna sala, onda imamo većinu. Ako je za utehu, porođajne muke sigurno se završavaju baš u tom terminu i više nema odlaganja. Uoči konačne odluke, predsednik Srbije našao je vremena za ovu temu. Ne bi on, nego su ga za mišljenje pitale kolege iz stranke. Ako nemate puni legitimitet, ne vidim razlog za to da se ne ide na izbore. Oni imaju vlast u stranci i oni donose odluke. Hvala im na tome što su me pitali i rekli da će sačekati moje mišljenje. Finalnu verziju tog mišljenja ćemo svi čuti u subotu u još jednom vanrednom vikend jutarnjem obraćanju. Inače, ove nedelje predsednik imao pune ruke posla. Počele su konsultacije o formiranju vlade bez koalicije NADA i Srbije protiv nasilja, koji neće da idu. Bio je i u Tirani, gde je potvrđeno da ceo region stoji uz Ukrajinu, uz malo naših korekcija. Jer su prihvaćeni naši predlozi da se izbaci tačka 11 o sankcijama Ruskoj federaciji. Sve u svemu, u startu je bilo jasno da će na dnevnom redu biti samo ozbiljne teme. Sasvim sigurno neću da pričam o tome kakvog je kvaliteta smoki ili krem bananice koje proizvodi Sokošta. Da ogladniš od muke. Vidimo da svako bije neke svoje političke bitke i svako ima neki svoj način. Kako on to radi, ove nedelje pokazao nam je Aleksandar Jovanović Ćuta. Prvo je prošvercovao telefon na suđenje vlasniku Informera i dokazao kako on nije baš uvek rečit dok brani suve istine koje iznosi njegov list. Nemojte, Dragane, da padate u vas. Nemojte, Dragane. Poslednji put, molim vas, nemojte. Nemojte, Dragane. Mislim, ja sam primetio da je kolega bilo što učinio loše. Ona šete se... Izvinjam se ja u Draganovo ime. Imam pojmo čemu su pisala, sigurno nisu izmislili nas. To je verovatno tačno. E, onda je Ćuta skoknuo i do RTS-a, gde je imao susret sa bivšim opozicionarom, a sada prvorazrednim nosiocem naprednjačke baklje slobode. Ovo, znate kako se ovo zove? Čista politička prostitucija. Pa možete nazvati šta hoćete, ali sutra... vi ste izdajnici. Da uvedete deklaraciju protiv Srbije. Sram vas bre bilo. Molim vas. Naši preci su ginuli za ovu zemlju. Bravo, Bulatović. Jeste, ginuli su bravo, za ovu zemlju. Majstore. Vi ste samom ovde, gospođo Tepić, vi ste samom ovde u duelu. Zašto sad pominjete gospodina Aleksandra Vučića? Ja nisam pominjao... A da, vi ste Jovanović. Izvinjavam se, za mene to isto. Rekao sam. Da se malo... Tepić, ajde da pokušamo da... Uf, svašta se tu nešto pobrkalo. I nije tu niko prso, to je borba prsa u prsa. A šta kaže voditeljka? Hvala, moramo da završamo. Nemate ni vidjeti, nemate ništa. Poštovani gledalci, gledali ste Oko, budite sa nama i sutra. Prijatno večer. Teško je sakriti divljenje i umor zbog pravog i pristojnog političkog dvoboja. Za to vreme svoju borbu vodi i predsednik Vojnog sindikata Srbije i oštar kritičar stanja i zloupotreba u vojsci Novica Antić. Uhapšen, pušten, pa ponovo uhapšen zbog navodnih pronevera u poslovanju sindikata. Od 17. januara ove godine počeo intenzivniji pritisak na Vojni sindikat Srbije od strane direktora Vojno-bezbednosne agencije. Ovo smo videli kao njihov očajnički potez sa namerom da se diskredituje Vojni sindikat Srbije u javnosti i da se prikaže kao neka kriminalna organizacija. Nego, šta mislite? Ko će pobediti na pesmi za Euroviziju? Bila je ovo retrospektiva, a ja sam Filip Vidojević. Ruski opozicioni lider Aleksej Navalni sahranjen je na Borisovskom groblju u Moskvi. Hiljade građana prethodno su se okupili ispred crkve kako bi odali počast Navalnom. Policija je mirno čekala kraj pogreba i onda krenula u akciju privođenja svih koji su uzvikivali sporne parole, pokazuju snimci sa društvenih mreža. Porodica Navalnog nije prisustvovala sahrani zbog moguće represije Kremlja.
Ne možete da ne dođete. Hajde svima da pokažemo da će ga mnogi pamtiti, da je nemoguće ućutati nas. Došla sam jer je ovo jedina prilika da se oprostim od Alekseja. Divim se njegovoj hrabrosti. Možda neću ući, ali ću se pozdraviti. On je bio jedina opozicija, neprijatelj Putina. Zato ga se plaše i mrtvog. A u redovnom godišnjem obraćanju naciji, ruski predsednik Vladimir Putin ponovo je optužio zapadne zemlje da provociraju nuklearni konflikt. Politikolozi kažu ništa novo, a Putinove pretnje o potencijalnoj opasnosti po čovečanstvo komentarišu kao deo predizborne kampanje. Na izjavu francuskog predsednika Emanuela Makrona da osim pojačane podrške Ukrajini u snabdevanju raketama i bombama dugog i kratkog dometa zemlje saveznice, ne treba da isključi i mogućnost slanja kopnenih trupa, predsednik Rusije odgovara u istom tonu. Mi takođe imamo oružje kojim možemo uništiti ciljeve na njihovim teritorijama. Treba da budu svesni da to što u ovom trenutku pokušavaju da uplaše čitav svet, takvi postupci provociraju nuklearni sukob, a to znači uništenje čovečanstva. Oni ne razumeju ili šta. Pretnja upotrebom nuklearnog naoružanja nije novina u Putinovoj retorici, kažu politikolozi. Poslednja dolazi kao poručena pred izbore 17. marta. Svaki njegov politički i vojni potez može se smatrati svakako predizbornom kampanjom. Putin se sprema na izbore koje će sigurno pobediti i Putin zna da je pretnja Zapadu uvek najjača njegova karta. Znači, pogotovo pretiti nuklearnim naoružanjem. Njegovo se sada obraćanje više formalno što se tiče ruskog društva u tom smislu da je to sada već jednosmerna komunikacija, to je od vrha do dna. Od ozdo, dakle od građana, ne traži se neka povratna informacija, neki input, neki odgovor, znači više nema dijaloga. Đokić kaže da Putin nuklearnu terminologiju ne koristi samo za domaću javnost. Uveren je da je takvu reakciju preizazvala dvosmislena geostrateška izjava francuskog predsednika. Te izjave koje mi možemo da, koje smo čuli od Makrona, nisu uopšte, da kažemo, besmislene, nisu, da kažem, neisplanirane ili ishitrene. One i tekako imaju određen smisao i Putin u svom govoru jeste upravo reagovao na te izjave koje naravno ne uklapaju se dobro u njegove planove, zato što je od početka iz Vašington bio od jasnog stava, na primjer, da on ne želi da ni na kakav način upotrebi američku vojsku unutar Ukrajine. Varga ne umanjuje ozbiljnost Putinove pretnje upotrebom nuklearnog oružja, ali je uveren da bi je realizovao samo iz jednog razloga. Ali to će uraditi samo onda kada mu bude ugrožena vlast. Njegova vlast i vlast garniture elite oko njega. To sada nije slučaj. Naši sagovornici se slažu da će se Putin za sada zadržati samo na pretnjama zvaničnom Kremlju. U ovom trenutku fokus je na američkim izborima i eventualnoj pobedi Trumpa koju priželjkuje. To bi, kako ocenjuju politikolozi, promenilo i stanje na frontu, jer bi Ukrajina ostala bez dela podrške zapadnih zemalja. Radica Stevanović, Televizija Nova. Idemo sada na kratku pauzu, a vi ostanite među nama jer slede i ove priče. Zašto nemačka kompanija Wieland Electric posle 6 godina odlazi iz Srbije? U temi dana sa Zoranom Alimpićem i Milošem Stankovićem o novoj izvedbi predstave zvane Pokušaj konstituisanja Skupštine grada. A glumac Bojan Krivokapić za Među nama govorit će o odluci da pokrene podcast posvećen temi autizma. Dobroveče i dalje ste među nama. Država je u proteklih godinu dana posle majskih tragedija oduzela rekordne količine nelegalnog oružja. Ipak broj ubistava se ne smanjuje onoliko koliko se to očekuje. Za deo javnosti uzroke više treba tražiti u atmosferi koja podstiče nasilje, a manje u količini nelegalnog oružja. Bilo je više automatskih pušaka, 650 metaka municije bačeno, ostavljeno. Dakle, molim ljude da samo odu u stanicu policijsku i ostave to. Molba je uslišena, pa su građani Srbije više od 82.000 komada oružja predali u kampanji koju je država pokrenula nakon dva masovna ubistva početkom maja.
ali ta akcija je delimično urodila plodom. Te izolovane akcije nije bilo nikakvih rezultata. Nama je svejedno da li se ubijamo pištoljima, automatima ili se koljemo noževima, bijemo palicama i međusobno uništavamo pesnicama. Dakle, ne ubijaju ni pištolji, ni noževi, nego ubijaju glave u koje se svaki dan ugurava nasilje, u koje se pumpava frustracija. Naša stvarnost je takva da mi možemo samo očekivati porast nasilja. Iako su podaci o velikoj količini nelegalnog oružja i krivičnih dela počinjenih baš tim oružjem, vlast u Srbiji je pokušala da preuzme neke konkretnije korake tek nakon dve tragedije od prošle godine. Krivična dela se čine ilegalnim oružjem, a nelegalnim oružjem. Onda svaki čovjek koji se bavi kriminalom, a recimo da je profesionalni ili ad hoc ubica, zna gdje će i pošto i kad će da nabavi vatreno oružje, tako da ne mora ga imati kod sebe, lako će doći do njega. Pa je tako vatreno oružje sve češće zamenjeno hladnim. U medijima sve češće čujemo: muškarac brutalno ubijen nožem kod Novog Sada, nožem ubijen državni reprezentativac. U februaru bilo više ubistava noževima. Ja mislim da to nije zamena. Ubistva će se nastaviti i pištoljima i hladnim oruđem. Tako da se smanje tenzije u društvu, to je jedini način. A tenzije se mogu rešiti, mogu smanjiti rešavanjem problema, izbacivanjem mržnje iz javnih postupaka, izbacivanjem iritacije neistomišljenika postupcima, izjavama. Dakle, vi svaki dan provocirate ljude, bilo svojim postupcima, bilo svojim izjavama. Kad to govorim, pre svega mislim na vlast, jer je vlast odgovorna za stanje u državi. Prema zakonu o oružju i municiji, kazne zatvora za neovlašćeno držanje oružja idu i do 15 godina zatvora. Anđela Janković, Televizija Nova. Nemačka kompanija Willand Electric, koja u Srbiji posluje od 2018. godine, zatvara proizvodni pogon u Čačku do kraja maja. To je saopštilo poslovodstvo fabrike, kao razlog navode ekonomsko stanje na tržištu i visoke troškove logistike. Čačanska opozicija smatra da je ovo još jedan dokaz da treba promeniti ekonomsku politiku i pomagati razvoj domaće privrede. Willand Electric došao je u Čačak 2018. godine. Tada su obećali izgradnju novih fabričkih pogona i zapošljavanje 600 radnika. Nijedno obećanje nisu ispunili, a sada bez posla ostaje oko 150 Čačana. Jedan od razloga za zatvaranje pogona je kontinuirana napeta ukupna ekonomska situacija na ciljanim tržištima u kombinaciji sa nesrazmerno visokim povećanjem operativnih i logističkih troškova. Izmeštanje proizvodnje na druge dve proizvodne lokacije kompanije će smanjiti kompleksan logistički proces i povećati efikasnost proizvodnih operacija Willanda. Gradonačelnik Čačka, koji je na dolasku kompanije vodio kampanju, danas za krah investicije krivi ukrajinsku krizu, rat koji je počeo pre dve godine i navodno tešku ekonomsku situaciju u Evropi, gde se, kaže, masovno zatvaraju firme. Nažalost, zbog teške ekonomske situacije u Evropi, mislim da smo mnogo malo svesni koliko je teška finansijska situacija u Evropi, ekonomska situacija globalno, mislim da je skoro 10.000 kompanija samo u Austriji prošle godine, 2023. godine, otišla u stečaj. Naravno da jedan od osnovnih uzroka za to je rat u Ukrajini. Pre svega zbog energenata i svih ostalih, ne samo energenata, već i žitarica, žita i Ukrajina. Naravno, Rusija su ogromne ekonomske sile, poljoprivredne sile, energetske sile, embargo na izvoz ruskih proizvoda. Sa druge strane, opozicija nije iznenađena odlaskom još jedne inostrane kompanije, ponavljajući da je u pitanju loša ekonomska politika. Ovi privrednici koji dolaze iz inostranstva su dobro došli, ali ne pod ovim uslovima i pod ovim podaničkim odnosom kakav ima ova vlast prema njima. Znači, daju se ogromne subvencije, te firme iskoriste subvencije u roku od dve godine, posle toga beže iz ove zemlje. Pritom ne donose visoke tehnologije.
Čak i kompanije iz Evropske unije koje su došle nisu donale boljitak radnicima koji su primali minimalac, a često nisu poštovana ni radnička prava. Također izostala je i podrška lokalnoj zajednici, zbog čega su sve glasni zahtevi da se država okrene razvoju domaće privrede. Domaći privrednici da dobiju takve subvencije, one bi napravili sigurno uspješnije firme i od ovih koji posluju na našem tržištu stranih firmi. Tako da akcija treba dati, mi to godinama pričamo, domaćim privrednicima, treba povećati plate i kada se dovode strani investitori iz nekih razvijenih zemalja kao što je iz Europske unije, onda se treba usloviti da bar deo onih uslova koji imaju radnici kod njih, da tako imaju imaju i naši radnici. Znači da ne rade za neke minimalne plate, jer to je stvarno ispod svakog nivoa. Međutim, od toga za sada nema ništa. Čelnici grada najavili su da pred lokalne izbore u maju mjesecu počinje izgradnja pogona još jedne nemačke kompanije koja se bavi proizvodnjom delova za automobile uz velike subvencije države. Nebojša Jovanović, Čačak, Televizija Nova.